Nakon uspešnog internacionalnog festivalskog života, film Lost Country najzad stiže pred domaću publiku. Mi smo već imali priliku da o ovom filmu razgovaramo sa glumicom Jasnom Đuričić. To je bilo, ne znam, sećate li se, u oči premijere u Kanu, gde je Jovanu Giniću, koji tumači lik Stefana, uručena nagrada Otkrovenje za najboljeg mladog glumca. A na Sarajevo film festivalu dodeljeno mu je Srce Sarajeva za najboljeg glumca. E sad, pred beogradsku premijeru ovog četvrtka, Jovan je večeras među nama, zajedno i sa rediteljem ovog filma, Vladimirom Perišićem. Dobro vam veče. I dobro mi došli. Hvala puno što ste došli. E sad, Vladimire, čujem da vaš film u stvari svečano otvara ovogodišnji festival autorskog filma u Beogradu. Je li i to kompliment svoje vrste? Pa ja sam vezan za festival autorskog filma, jer sam ga dugo godina radio. I jer smo, kako kroz naše filmove, tako kroz taj festival gradili ili negovali jednu ideju autorskog filma. Tako da mi je posebno drago. I posle toga film 30. novembra izlazi i u srpski bioskop. Je li ima treme? Pored svega toga što kažete o festivalu. Pa ima treme. Film je izašao u Francuskoj, izašao u Švajcarskoj. Izlazi sad u Srbiji ovako kasno, zato što sam hteo da sačekam autorski festival. I ja sam taj film radio kao neku vrstu ljubavnog pisma. Kome? Publici. Prethodni film Ordinary People je bio neka vrsta uvrede publici. Dobro. Umeđu vremenu sam naučio da filmi treba se rade kao ljubavno pismo, zato ima treme. Tako se nadam da će ga ta publika primiti. Da će ga razumeti kao ljubavno pismo. Da. E sad, tebi čestitam. Dakle, ja mislim da u životu nisam imala priliku da pričam sa debitantom koji je dobio pa najpre nagradu u Kanu, a onda i tako divnu nagradu u Sarajevu. Pa mi reci kako se ti osjećaš. Pa definitivno da mi znači cijela ova priča, zato što ja ulazim u cijelu priču kao neko ko nije glumac. Prosto ulazim sa drugom Miodragom, tako što smo bili na treningu i Vlada dolazi na trening i mi odlazimo tamo više da i pobegli sa časov. Dobro. Samo da damo kontekst gledaocima. Dakle, ti treniraš vaterpolo, tako, sa svojim drugom Miodragom. Vas dvojica trenirate vaterpolo i tu dolazi Vladimir. Tako je. Okay. Treniramo i u filmu. Dobro. I odlazimo na taj prvi casting i nama je tamo bilo lepo. Jedino pravilo bilo je nema glume, tako da nismo mi imali ni u filmu, ni na samom snimanju, ni u tim castingzima nešto na što treba se oslonimo, neko naše znanje glume. Ne, prosto bili smo svoji i to nam se svidjelo jako i... A jeste mogli da zbrišete se još malo časa? Mogli smo. Mene sad ovo zanima sa profesionalne strane. Dakle, doći na jedan trening i videti dva očigledno talentovana momka, ali kako ste vi videli da su oni talentovani? Šta ste videli? Znaš šta, ja tu ideju profesionalnosti ne volim. Amater etimološki dolazi od italijanskog amato, onaj ko voli. Dobro. Mislim da je želja da pobegneš iz škole odličan razlog da se snima film. Pa, znaš šta je meni? Meni je ovaj deo kada je rekao svidelo mi se. Jer to je point, je li tako? Da ti bude lepo dok radiš ono što radiš. Eto, to je i odgovor. To se i meni svidelo. Onda smo se dosta dugo družili. Nekih 6-7 meseci smo se redovno viđali. Više, od novembra do avgusta. Sad, ta moja metoda rada sa natuščicima je malo specifična. Ja im ne dajem scenariju. Oni znaju okvirno koja je tema filma da bi negde bili saglasni. Ja ih pre filma dugo snimam svojom malom kamerom kao neke skice koje pravim. I onda zapravo scenariju menjam u odnosu na njih. I film smo snimali redom, scene, hronološki, jedna za drugom, tako da su Jovan i ostali klinici u filmu otkrivali iz dana u dan ko je to film koji pravimo. I onda, Jovane, ti dođeš ni manje ni više nego na Kanski festival. I kako to izgleda? Molim te, recimo. Sve iz tako jedne opuštene priče, iz jedne ovako... Iz bazena. Iz bazena. Da, iz bazena. Prosto, prvi film uopšte nisam ni ja sanjao. Dok smo snimali taj film, nama uopšte nije bio u glavi Kan. I ja kad sam odlazio na prvi casting, ja uopšte nisam znao ko je Vladimir Perišić. Tek posle sam, kad sam došao kući, krenuo da googlam gde idem, na koje casting idem. Mislim, meni je prvo bilo samo da odem iz škole. Onda sam tek shvatio ko je Vladimir Perišić i da već ima filmove u Kanu.
I onda sam tad shvatio da u stvari... Onda si shvatio nije loš, jel? Nije loš. Dobro. Nije ni ovako bilo loše, svidjela mi se stvarno. Ne, nego nije loš reditelj. Nije loš reditelj. I u Kan odlazimo skoro cijela ekipa. I to mi se jako svidjelo da su sva deca odlazila. Mi sva deca smo odlazili zajedno u Kan. I onda smo se tamo združili i tamo smo prvi put odgledali film. I prosto ja mislim da prvi put sam stvarno odgledao film tek u Sarajevu. Iako sam ga prvi put gledao u Kanu. A zašto? Jesi imao taj moment neverice da se to dešava? Da, prosto nisam mogao zamisliti da taj put je delovao toliko lako. I sad nisam mogao zamisliti da neki glumci stvarno rade toliko dugo da dostignu takav uspeh, a da se nama četvoro to desilo tako brzo. U manje od godinu dana. Meni je ovo divno. Šta mi kažete? Znaš šta, ima jedna rečenica Bodlerova, talenat je ponovo pronađen u detinjstvu. Mislim da smo se mi ceo film igrali i da je to bilo najlepši film. Ja zato volim da radim sa Turčicima. Nema, meni je to potpuno jasno. Međutim, da li to Vladimire zahteva i, mislim, rizike, jel? Jeste vi odmah znali da nije rizik? Jeste odmah znali da će to da bude tako uspešno sa svima njima? Pa, svako snimanje filma je rizik, znaš. I ako ne rizikuješ, ništa i ne možeš da dobiješ. Ali bio sam siguran da će biti dobri, a ispostavili su se mnogo bolje nego što sam očekivao. Da. A kako je tebi, Jovane, predstavljena cela ova priča? Koliko negde misliš da si mogao da je razumeš? To je priča koju je živjela moja generacija, a ti si generacija moje dece. Znači, koliko negde misliš i koliko ti je bilo važno da jako dobro shvatiš kako je to sve funkcionisalo u Beogradu u to vreme? Ja sve što sam saznao u 90-im, saznao sam kroz taj film. Prosto znao sam za sve. Znao sam za Milošića, znao sam za proteste koji su se dešavali, ali nekako nijem trenutku se ja nisam toliko zainteresovao za to. Tokom snimanja filma mislim da je bilo bitno i da su to svi radili, pokušavali su da mi približe tu sliku 90-ih, šta se tada dešavalo. I, na primjer, bila je jedna scena gde ja gledam u TV i gledam kako policija tuče protestanci, to jest brata od mog najboljeg druga u filmu. I tada su oni meni stvarno na TV pustili kako policija u to vreme tuče protestanti i mislim da mi je to jako pomoglo. To što si mogao da vidiš te realne slike. Da. I sad, izvini, razvrši. To je bila moja prirodna reakcija u stvari. Ja sam stvarno gledao šta se dešava i nisam morao glumiti nijednom trenutku. Da, tačno si mogao da osjetiš. I sad ja slušam Jovana i razmišljajući, evo, on kaže, gledao je u realnom vremenu kako policija tuče protestante, imao si sreće što nisi živeo u realnom vremenu i gledao prazne prodavnice i sve to. I onda moram da kažem da bolje razumem tu potrebu da se publici pošalje poruka ljubavi. Je li tako bilo s početka? Poruka ljubavi ili ljubavno pismo? Ne, nego da se film piše kao ljubavno pismo. Da se piše kao ljubavno pismo. Zašto je to vama bilo bitno? Zašto je vama bilo bitno da napravite takvu jednu priču i to kroz prizmu i deteta, ali i majke koja je u politici? Ima nekoliko razloga. Znači, meni je prvo interesuo taj sukob dvostruke lojalnosti. Lojalnosti prema roditelju i lojalnosti prema nekom moralnom imperativu ili jednom osjećanju za pravdu. Sad, sve te politike bivših jugoslovenskih republika od kraja 80-ih su politike krvi i tla. I to je bio jedan moj način da negde suvertiram tu jednu očekivanu lojalnost prema porodici, plemenu, naciji i krvi. Mislim, to bio glavni razlog zašto sam hteo da sada radim ovaj film. I za mene je, dugo sam te 90. video kao neki kraj 20. veka. Ili kao jedna vrsta epiloga 20. veka sa svim tim povratkom ekstremno desničarskih nacionalističkih ideologija. Pa više ga vidim kao početak 21. veka. Da, plašila sam se tog odgovora. Jovane, vaterpolo, neće stati s tim, jel? Neće stati. Volim vaterpolo i nastavit ću ga trenu. Ako se desi ponovo neka uloga koja bi mogla da te odvede u Kan, ni tada? Pa dobro, trudit ću se koliko mogu da idem na te treninge, ali za sad nemam plana prestanem.
Ja tebi čestitam još jednom i fenomenalna mi je ova tvoja priča i stvarno želim ti da ti se život ovako lepo nastavi kao što je počelo sada i da imaš puno tih nekih novih šansi i da ti bude lepo u onome što radiš jer ja verujem stvarno da je to najvažnije. Hvala vam puno. Ne znam što se kaže pred premijeru, da publika sve shvati kako treba da shvati, jel može tako? Srećno. Pa ne znam više s vama i srećno onda. Hvala najlepše što ste nam bili u gosti. Hvala puno. E sad, sinoć je emitovana 10. po redu epizoda regionalnog digitalnog muzičkog takmičenja IDJ Show, koja je televiziju Nova pozicionirala na mesto druge najgledarnije komercijalne televizije. Takmičari su se međusobno nadmetali. Tu borbu vokala pratilo je rekordnih 26.600 ljudi u live prenosu na IDJ YouTube kanalu. Posle 12 sati epizoda ima više od 140.000 pregleda i nalazi se na 13. mestu. TikTok objave za sada broje 800.000 pregleda, na Instagramu pola miliona. Zašto vam ovo govorim? Zato što tako se meri koliko je ko uspešan i na taj način će na samom kraju biti odlučen i pobednik. Toliko od nas za danas. Sutra od pola šest smo ponovo, naravno, na ovom istom mestu. Sledi dnevnik od 20.30. Nemojte da propustite najvećeg gubitnika. Ostanite uz Novu. Prijetno.